Evo ovako, ovo danas što se dešava, pitanje, to je stvari u tome da izabrali smo nedelju iz jednog razloga što je stvari naš jedan propust. Nedeljom ovde u ovoj banci, u ovoj kući prevare i srama iza mene, ne radi niko. A mi smo došli baš nedeljom zato što više i ne želimo da pričamo sa njima, jer je sve postalo besmisleno. Uvek izbjegavaju bilo kakav dogovor sa nama, godinama to traje. Evo, kako čujem u poslednje vreme, i izbjegavaju dogovor sa Narodnom bankom Srbije, određene banke smetaju da se iznađe najzad sistemsko rešenje, tako da nama ništa drugo nije ostalo nego da vršimo ovakve pritiske na njih. Pritiske na ovaj način koji će sada postati praksa, bit će ih u kontinuitetu, bit će ih stalno, sve dok ne udovolje našim zahtevima, a naši zahtevi će biti sve strožije i strožije prema njima, jer jednostavno smatramo da tako treba. Ovo ignorisanje više nema nikakvog smisla, a to što oni tvrde da su u problemu, sami su taj problem sebi napravili. Ajde što su ga napravili sebi, nama su napravili mnogo gore probleme. Poznajem ljude koji su izgubili svoje zdravlje zbog svega ovoga. Poznajem ljude koji su ostali bez stanova, bez novca, bez ičega, i njihovi problemi u odnosu na naše su zaista minorni. Tako da, to je to. Eto, njihovi klijenti su sada organizovani. A što se tiče drugih banaka i drugih bankara, oni kažu imamo sreće što nemamo takve klijente kao što ih ima Pireus Bank. Njihovi klijenti su organizovani i rade to što rade, a naši su eto mirni. Još uvek, ali što se tiče tih mirnih klijenata, oni polako postaju nemirni preko udruženja efektiva i oni će ostvariti svoje prava, samo je bitno da se omasovimo i da nas što više. Volja i strajnost koju mi imamo je najveći problem za Pireus Bank. Toga se najviše plaše i mi ako ovako nastavimo, uskoro imat će takav imidž da niko neće doći da uplati i uplatnicu za đubre kod njih, a kamo li nešto drugo da reći. Što se tiče ljudi koji nisu iz Pireus banke, a došli su čak iz drugih gradova danas da nas pozdrave i da nam se pridruže, molim vas za jedan veliki aplauz za njih. Evo, sada izrađujemo naš novi sajt. To će biti sajt grupe Predeus i dosta sredstava ćemo uložiti da se taj sajt obznani, da ljudi znaju. Priključivat će nam se i ovo što vam budem rekao sada veoma bitno. 1200 klijenata ima Pireus banka, to su klijenti koji su uzeli stambene kredite u švajcarcima. Od tih 1200, ajde da kažemo da su 200 njihove kolege bankari i krediti koji su proglašeni dospeli. Eto, 1000 ljudi ima koji su zaduženi, čiji je dug besmislen, i ako mi na tom sajtu prikupimo bar polovinu, to je onda definitivno ili njihov kraj, ili će morati da se dogovaraju sa nama kako umeju i znaju. Grupa Predeus je nastala 2008. godine kad je jedan veoma snalažljiv i pametan naš prijatelj Aničić osmislio sve to. Mi mu se sada zahvaljujemo, ajmo jedan aplauz za njega. Samo ne vidim ga, ali dobro, nema veze. Evo ga. Poenta priča da se to pametno dosećio, da njega nije bilo, ne bi bilo ni svega ovoga. Danas grupa Predeus radi po novim principima, a to su tužbe. Grupa Predeus je pokrenula preko 300 tužbi protiv ove banke. Što se tiče toga, nemamo ni jedan izgubljen slučaj, imamo dosta dobijenih slučaja, šta pravostup, šta prvostepenik, i tako ćemo nastaviti. Ono
čime se posebno ponosimo je 70 tužbi za poništaj ugovora. Znam da to vas najviše zanima, ali moram vam i reći da bi bilo dobro i sačekati da vidite šta će biti, kako će biti. Šanse nam nisu 100%, ali ništa nam drugo nije ostalo, jer to je jedini način da izađemo iz ovog tora, jer smo mi u tom toru samo ovce za šišanje. A oni jednostavno nemaju nameru da prestanu sa šišanjem. To traje i traje. Međutim, budite sigurni, ako smo ovakvi kakvi jesmo, da ćemo ih veoma brzo zaustaviti. Ima još jedna novost što se tiče poništaja ugovora, to interesuje opet sve nas. Apelacija Višeg suda je pre neki dan donela, da kažem, jedan ukaz, jedno rešenje na kome se kaže da devizna klauzula kao zaštita banke u sprezi sa protizakonitim podizanjem kamatnih stopa je potpuno nezakonita, potpuno protizakonita stvar. Vi znate da kada apelacija donese tako neko rešenje, to onda postaje sudska praksa. To je ono što nas raduje i što, kad smo to videli, jednostavno nam je ulilo novu nadu i novu snagu. Ima još jedna stvar, Pireus banka neće da se izgleda dogovori sa Narodnom bankom Srbije. Ovo što ću vam reći, opet će vas naljutiti, oni izgleda čekaju novac od države i novac od poreskih obveznika kako bi jednostavno ušli u neko rešenje. Pa da li je moguće da su toliko alovi i da eto traže i takve stvari, obzirom da se nisu ni zadužili najvjerojatnije u švajcarcima, a država to dobro zna, takav zahtjev je odbijen i od toga nema ništa. Oni jednostavno sastanče skoro svaki dan, čute, gledaju se na onim sastancima po 2 sata, ne iznalaze nikakvo rešenje, a sad ću vam objasniti zbog čega je to. Obzirom da u medijima mnogi su govorili da smo kockari, sećate se, to nas je poprilično naljutilo. Ja ću vam reći šta se tu izgleda dešava. Mnoge banke, ne mnoge, nego neke banke su se kratkoročno i rizično zaduživale od velikih investicionih fondova. Ako se kratkoročno zadužite, to je po većim kamatama. A to je po kraćem periodu. I kad prođe taj period, onda su oni razmišljali o tome da sledećih 20 godina imaju čist profit od nas. Obzirom da određene banke rade takve stvari, recite mi, ko je onda tu kockar? Banke su kockari, naravno. Znači, sa gnušanjem odbijamo takve konstatacije, pogotovo ako nam oni lepe takve pitanje. Što se ostalih banaka tiče, one ne vole nelojalnu konkurenciju. Šta se tu desilo? Od 2000. godine strane banke su zauzele naše tržište. Pireus banka i banke slične njoj su došle tek kasnije. Tako da morale su uzeti deo kolača, zauzeti deo tržišta. To su radili tako što su dali najpovoljnije kamate na srpskom bankarskom tržištu. Jednostavno, kad smo videli takve kamate, videli smo pravu priliku, ne u smislu da profitiramo, nego u nekom smislu da smo mislili da je to sad zdrava konkurencija, da ima mnogo banaka, da su povoljnosti sve bolje i bolje. I kad smo ušli u tu priču, eto, desilo se što se desilo, vi to dobro znate. I to druge banke koje rade po zakonu jednostavno ne vole. Tako da morate znati da su ostale banke koje su radile po zakonu prestale dolaziti na sastanke u Narodnu banku Srbije, gde se nalaze u tom društvu i banke koje su radile po ovim principima. Narodna banka Srbije, po svemu sudeći, neće još dugo čekati. Zvanično će preporučiti sudnice i tužbe, ukoliko ne dođe do nekog sistemskog rešenja brzo. Za to postoje jasno saznanje, jasni nagoveštaji i njima je više dosta svega.
Sistematsko rešenje je trebalo davno biti pronađeno, a ovako mi ovaj problem vučemo godinu. Evo, sad smo jasno rekli da više nećemo to tolerisati, radit ćemo i na tome da im se ne plaćaju anuiteti rate. Ima načina, samo treba malo vremena, pokazat ćemo vam kako. To kad kažem, to može biti mač sa dve oštrice. Postoji ljudi koji su docni. Oni to, ako mene pitate, ako su veći docni, ne bi smeli da rade. I ja neću da ih nagovaram. Ali ovi ljudi koji su plaćali redovno, mogli bi da zateknu s jednom ratonom, posle mesec dana naša banka mora da rezerviše sredstva i da ih rezerviše i da ih plasira u Narodnoj banci Srbije. Tako da to je jedan veliki, da kažem, pritisak na njih. Neprestano ćemo smišljati nove akcije, mogućnosti su nam ogromne, sada samo radi marta. Bitno je da smo uporni i organizovani, a da smo ovo radili ranije, kao što sam predlagao pred news grupi, naš problem bi odavno bio rešen. A eto, uvek se desi što se desi, pa eto, krenuli smo sa tim, mada smo mogli to još preko 2-3 godine da uradimo, ali eto. Naš problem bi bio rešen, a sad imamo obavezu prema svim ljudima sa kreditima u švajcarskim francima i svih banaka. I pomoći ćemo svima da dođe do pravilnog rešenja. Zajedno ćemo stići do potpune pobede, u to budete sigurni. Evo, sada će naša koleginica iz grupe pročitati jedno pismo. Evo, samo moment.